online kladionica. Victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim pratiocima Triangla, nalazimo se u Beogradskoj Štavka areni, četvrti dan je završen, sa mnom je osvajač bronzane medalje na IMMA svetskom prvenstvu, gospodin Veljko Aleksić. Veki, čestitam ti na plasmanu, eto, iza sebe imaš tri jako važne pobjede. U polufinalu svetskog prvenstva si izgubio od najboljeg borca na svetu, Ramazana Getinova. Saznali smo dve stvari, da ona prva pobjeda Ramazana nije slučajnost, da je dokazao da je bolji borac od tebe, a s druge strane saznali smo i potvrdio si da pripadaš samom svetskom vrhu amaterskog MMA-a i da si u top 4 najboljih boraca, što si dokazao pobjedom protiv Engleza, Amerikanaca i ostalih ozbiljnih protivnika. Pa, ne znam ko je rekao da je slučajnost prvi put bila, jer ja nisam. Jednostavno lik je bolji od mene. Nema šta, zaslugi njemu, svaka čast. On je jedini lik koji me pobedio i što mi je motivacija i neku ruku, ne znam, će meni uvijek biti u glavi sad, znaš. I posle meča smo popričali i plan je za leto, ako Bog da odem u Dagestan da trenam s njima, svaka čast. Da popravim turovanje, da me nauči nešto, jer očigledno bolji od mene. On je lik i šampion, svetski prvak, znači Bog 3 puta sad. Želim mu sreću u finalu i to je to. Kao što smo rekli, pobediti u finalu, ono što je fascinantno, ti si lik koji odlično radi sve pozicije, ali od onog single lega njegovog nema odbrane. Da li si osjetio snagu? Šta si osjetio? Pa ovako, pre svega, želim da se zahvalim svima koji su bili na tribinama, svima koji su gledali i svima koji jednostavno su pružili bilo kakvu vrstu podrške. Hvala vam puno, to nam je svima puno značilo. Želim da se zahvalim mojim trenerima, želim da se zahvalim Savo Laziću na pripremama, na Igoru Krstiću na takođe pripremama i Dejanu Zabonoviću na takođe pripremama. Jednostavno radili smo različite segmente sa 3 različita trenera. Kondiciono sam bio odličan, jiu-jitsa odlična, ali očigledno nedovoljno. Jednostavno, lik je prejak. Lik Ramazan, to jest ima tako dobro rvanje, razumevanje težišta, jednostavno on to radi jako dugo i iskusnije mnogo od mene. On je bolji borac od mene i, kao što kažem, je moto mu Saši, prihvati stvari baš onako kakve jesu. Ja prihvatam to i to će mi biti motivacija za dalje stvari. Što se tiče meča, 3 runde, prvu rundu sam otvorio namenski u gardu i lepo mi je krenula runda jer sam krenuo da pobeđujem njegovu auru. Bila je finta prednje noge, krenuo sam da otvaram prednjom rukom jer on respektuje me udaranje, kao i u prvom meču. Jednostavno on zna da radimo kickboks, da bi bilo drugačije, ali ovo nije kickboks, ovo je MMA i on je bolji MMA borac od mene. I to je pokazao. Svaka čast tebi na šampionskom mindsetu, nema šta, ti si pravi primjer i svi mladi borci koji ulaze u salu trebaju da se ugledaju na tebe i po načinu borbe i po pristupu, po zalaganju, po tvom razmišljanju, nemaš za čime da žali, ti si pravi šampion i evo svi smo ponosni na tebe, na ova 3 vrhunska nastupa i nadamo se da ćeš nastaviti ovim tempom i nema šta, idemo dalje. Hvala ti puno, nema izgovora, samo jako i vidimo se u sali. To je to. Hvala puno svima vama koji ste pratili ovaj intervju, zapratite Veljka Aleksića, osvajača bronzane medalje za Srbiju na ovom IMMA svetskom prvenstvu. Podržite ovog mladog momka, stvarno je to zaslužio, a mi se vidimo s ostalim akterima ovog IMMA prvenstva. Sportski pozdrav.